Evo, kako sam ja video prvi put Božu spasi? Posle ubistva u Nani, gde smo prvi put saznali da postoje tajni agenti koji likvidiraju narodne neprijatelje po svetu, a onda likvidiraju jedne i druge, i Boža Spasić u ime DB-a se pojavljuje da svedoči u Palati pravde. Tada, da šef ili neki agent DB-a svedoči, oni su bili iznad zakona, iznad suda, iznad svega. I Boža valjda prvi obaveštajac koji je svedočio pred sudom. I oni su rekli, dolazi Boža Spasić. Mi ovde, što smo stajali u hodniku, mi smo mislili da će nas u početku ovako likvidirati sve redom. Međutim, on ništa, on se nasmeo, ušao, dao iskaz i tako je počelo jedno veliko prijateljstvo.